ljudi, danas ćemo snimati Place vs Zombie. Stop. Ovo sam vidio od Vetka, ovu igricu. Bilo mi je da sam nekad nisam mogao nešto raditi, pa eto. Čekaj. Place. Malo mi secka, ali nema veze. I snimat ću preko bandikepa sa sluškama. Ljudi, mene nešto zakoče, dakle. Brzo! Mrtav si, Aleksa. Hajda! Hajda! Sad, tvoj prvo tu stavi. Gdje tu, Ana? Da se sve čini da su na neke zvezne po tvoje. To ti zaštića. Ovo nije loša igrica baš. Imate link u deskripciji za igricu. Ajde. Ali nije igrač mnogo. Moram malo ostaviti. Mislim da je bilo nešto. Ne, još uvek. A uvek je jači. Pare! Kupi pare! Kupi ja. Kupi višnju. Višnja. Ljudi, to će biti to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.